Dobro jutro, drugari. Nema videa, zima hladnoća je stigla, kašalj se vratio, nikakve lekovi ne pomažu, nikakve trave, ništa. Hvala u svakom slučaju što se trudite, što šaljete, međutim to ne pomaže. Jedino što pomaže to je da se ide negde na more i da se provede mnogo vremena na moru ili na toplom, zašto ja sad trenutno nemam vremena. Sad stigao na kontrolu kod doktora malo ranije, pa rekao da probam zapisati video. Šta se dešava na frontu? Znači, naše jedinice na svim delovima fronta idu napred i sad idu malo bržim koracima. Razlog tome je, ako sećate, davno, godinu i po dve nazad sam govorio da je potrebno uništavati logistiku i da sporo kretanje na polju fronta ne znači da se ne radi veliki posao. Veliki posao, u stvari ogroman posao, uništavanje logistike u pozadini neprijatelja, uništavanje skladišta, municije, vozova koji prevoze tu municiju, i naši sada to rade veoma efikasno. U međuvremenu naši su zauzeli već polovinu Kupjanska, znači od mog poslednjeg videa, a to je bilo pre možda nekih mesec dana. Bili su poprilično daleko od grada Kupjanska. To je dosta velik grad, inače je sad poprilično razvaljen. Razvalili su ga Ukrajinci kad su naši odlazili iz Kupjanska, a naši su odlazili bez borbi, znači prosto su davali grad, oni su ga tukli. Sećam se tada da je novinar televizije Pink bio u Kupjansku i pričao kako to Rusija bombarduje, znači laže kako su išle i dalje idu po srpskim medijima. A sada se vode borbe žestoke i opet se ponovilo nešto što je bilo ranije. Znači, u Avdejevci su kroz cevi od gasovoda naši ušli, zatim to je bilo to je bilo ponovljeno 2 puta i sad u Kupjansku su opet kroz gasovodne cevi ušli skoro u centar grada i odatle se širi dalje naše napredovanje po gradu. Zauzeto je već više od polovine Kupjanska i, na primjer, za razliku od Časova Jara, Popasnje i nekih drugih gradova gde se vodile žestoke borbe, u Kupjansku poprilično brzo se zauzima grad. Skoro za nekih 2 nedelje zauzeto je polovina grada, koji je dosta velik. Ja ne znam, možda bi ga uporedili s Batajnicom, na primjer, da bi shvatili veličinu tog grada. Zatim, naši napreduju na našim teritorijama, znači teritorije koje su u sastavu Ruske federacije, to su Donjacka, Luganska republika, Zaporožska i Hersonska oblast. Međutim, u Dnjepropetrovskoj oblasti samo za prošlu nedelju zauzeto je 8 naseljenih mesta, a Ukrajinci su proglasili evakuaciju iz još nekih 30 naseljenih mesta. To je nekih 15 km od linije fronta. Inače, tamo se linija fronta poprilično brzo kreće napred. Razlog tome je što nije bilo ukrepljena, jer niko tamo sa zapada nije očekivao da će Rusija da krene u kontranapad na teritorije koje nisu u sastavu Ruske federacije. Znači, stvara se verovatno Dnjepropetrovska narodna republika, ili će to biti dalje tema za razgovor da se naša vojska povuče odatle kada budu neki mirni dogovori. Isto to se dešava u reonu Suđe, zatim i još jedan, sad ne mogu da se setim, skroz na zapadu, tamo reon naši tamo ulaze
s vremena na vreme naše diverzantske grupe uništavaju ukrajinsko ljudstvo i tehniku i zatim se vraćaju na teritoriju Rusije. Znači tamo se ne vodi rat, međutim tamo su gubici kod njih poprilični. Šta su probali da urade? Pokušavaju da prave, da ograde put sa mrežama. Znači imate put kojim idu tehnika i ljudstvo, zatim sa strane tog puta se postavljaju drveni stubovi i navlači se mreža preko njega da ne mogu dronovi da zalete. Međutim, naši dronovi, jedan probija rupu, a drugi kroz tu rupu ulazi i dalje po tom putu uništava tehniku. Tako da trenutno nema ništa efikasnog protiv dronova kako s jedne, tako i s druge strane. Vode se borbe rebom, drugim dronovima protiv dronova. Međutim, da bi nešto bilo baš efikasno, za sada ne postoji. I što rat ide dalje, to su veće šanse napraviti nešto novo. Znači, naši su napravili teški dron koji nosi protiv tenkovske mine, minobacačke granate 120 mm. U principu, kao dron to nije ništa novo. Međutim, novina na tom dronu je što u tom trenutku kada njega reb hvata, znači on u tom trenutku sam bez ičije pomoći podiže se u visinu do nivoa gdje taj reb ne radi. On može da ide do 2 km u visinu, znači a reb radi otprilike do 900 metara maksimalno. I dron znači sam izlazi iz zone gdje ga mogu kontrolisati rebom, a zatim ide dalje, traži drugi cilj, njega navode korektirovčik. Ti dronovi lete do 25 km, bacaju snarjad i zatim se vraćaju nazad na mesto da bi okačili novi snarjad i poslali ga ponovo u akciju. Do sada, znači to je bilo nekih mjeseca 3 ili 4 nazad, na poligonu je proveravan taj dron, međutim poligon je jedno, a borbeni uslovi su nešto sasvim drugo i oko nedelju dana je proveren na skoro cijeloj liniji fronta, znači tamo je odnešeno nekih 30 komada, sve i jedan je pokazao karakteristike koje su bile navedene. I to je nešto što će poprilično da izmeni sistem ratovanja dronovima, zato što ti dronovi mogu da doleću do mesta gdje se nalaze ljudi koji navode dronove sa druge strane i da se uništavaju te pozicije. Uglavnom su ta mesta najbolje zaštićena kako rebom, tako i drugim sredstvima protiv dronovske odbrane, tako da kažem, a ove dronove ništa ne može zaustaviti. To je otprilike na liniji fronta, međutim i dalje najvažnije stvari se dešavaju oko fronta i poprilično daleko oko fronta. Svi znate da se Evropa naoružava, da se sprema za rat s Rusijom, da će Rusija da i napadne. Ovdje nikom ne pada na pamet, niko uopšte ne razmišlja o tome. Međutim, evropski lideri, ako to mogu da se nazovu lideri, pošto ja ne znam, ako poslušate tamo Kaju Kalas, u stvari sve te koji su sada evropski lideri, tamo je jedan od drugog gluplji, znači stvarno ono to kao film, ono glupan i tupan. Tako otprilike izgleda kad se sastanu lideri Evrope. Ja ne znam šta se desilo s tom Evropom, ako se setimo prethodnih lidera koji su bili obrazovani, pametni, istorijski potkovani, ekonomski potkovani. Ovo je sada prosto katastrofa. Lako je moguće da će oni pokušati da naprave neku diverziju kao što je sad trenutno urađeno u Poljskoj. Znači šta se desilo u Poljskoj, tamo svi znate da postoji sada isterika oko tih dronova, međutim tamo je poprilično lako dokazano da ti dronovi nisu zapušteni s teritorije Rusije. Prvo, svako ko se iole razume u dronove koji sada rade, može da vidi da su to dronovi koji fizički ne mogu da dolete tako daleko, šanse nema. Drugo, dronovi koji su tamo pokazani, oni su lepljeni iz selotejpa.
Znači njih to skupili su iz nekoliko dronova i lepili. Takvu su grešku napravili da su na jednom dronu pokazali serijske brojeve koji se razlikuju. Znači zamislite sad i vi vozite auto i u vas serijski broj motora je jedan, šasi je drugi, tamo ne znate, glupost da ne može biti veća, ali to je otprilike nešto što bi trebalo da uvede Poljsku u rat. Verovatno će u nekom narednom periodu Britanci da predlože Poljacima da koriste svoju protivvazdušnu odbranu, da ruše ruske dronove nad teritorijom Ukrajine. Kad se to desi, onda se već ulazi u ozbiljan problem, pošto će to biti direktan sukob NATO i Rusije. Tada već neće biti milosti kao što se sada dešava na teritoriju Ukrajine, zato što sve, kako god okreneš, dobar deo Ukrajinaca su normalni ljudi koji žele mira i bratski narod. Međutim, Poljaci baš i nisu tako bratski narod. Šev će tada biti verovatno jedan od direktnih ciljeva, znači to je mesto gde se dovozi tehnika koja ide na teritoriju Ukrajine i tada sukob realno preti da pređe u neke velike razmere koji će da odu daleko za predele Ukrajine. Koliko daleko zavisi od država koje će biti uključene u tako nešto. Ja se nadam da će mnogi da shvate da to baš tako neće biti dobro. Međutim, lično moje mišljenje, vidim kao način da evropski lideri opravdaju krađu novca koju oni prosto ne da kradu, oni otimaju. Znači Vučić je za njih mala beba, on krade i ne gleda, a ovi su katastrofa. Zašto katastrofa? Zato što sav novac koji šalju na Ukrajinu, dobar deo toga se krade. Ukrajinci su sada izračunali da jedan dan rata njih stoji $172 miliona. I to neko treba da plati. U bukvalnom smislu su tako rekli, i to treba plati Evropa koja ih gura u rat. Sad, nije samo stvar u novcu koji Evropa daje Ukrajini. Znači, oni im daju novac. Stvar je u tome što i zahvaljujući sankcijama koje su oni uveli Rusiji, oni gube ogromne cifre. I sad dolazi do tog sankcionog prepucavanja između Amerike i Evrope. Trump je pre neki dan izjavio neka se Evropa u potpunosti otkaže od ruskog gasa i ruske nafte i zatim ćemo mi uvesti strašne sankcije Rusiji. U principu niko ne može da se otkaže. Najgora stvar za Evropu u svemu tome je što oni ne kupuju naftu od Rusije, ne znam, tamo po $50 po barelu, sad ja lupam glupost, nego je kupuju od Indije po 200. Znači, to je prosto katastrofa šta rade sa svojim državama. I to je jedan od razloga zašto se ogromne količine fabrike, ja ne znam da se o tom u Srbiji priča, zatvaraju posebno po Nemačkoj, Francuskoj, no u Nemačkoj najviše. Ogromna količina bankrotstva. A smešno je to što Trump govori Evropi da Evropa treba da prekine kupovati ruske proizvode, a ove godine je Amerika najveći uvoznik ruske soje. Znači, Rusija nikad u svojoj istoriji nije jednoj državi izvezla soje koliko je izvezla Americi ove godine. Znači, da ne pričamo sad o aluminijumu, o uranijumu, znači Amerika je najveći kupac uranijuma od Rusije i mnogim drugim stvarima. Znači, sve to tamo što se dešava, to je farsa. I Trump, kao i on, videli su, hoće da dobije Nobelovu nagradu za mir, međutim, postoji institucija u svetu koja proglašava, ona izučava i zatim kaže da, to je genocid. Mislim da je svega 8 ili 9 država proglašeno njihova dejstva da su proglašena genocidnim i ta organizacija je pre nekih 2 nedelje proglasila dejstva Izraela u Gazi genocidom. I
znači, pogledajte sada stvar jednu. Znači, čitava panika u Evropi zato što su, kao i da su stvarno doleteli neki dronovi i leteli kroz Poljsku, nema štete. Znači, ne postoji šteta koju su ti dronovi naneli i da su bili, ja bih voleo da su bili, ima više razloga, ali da, i to je čitava panika. A u isto vreme Izrael bombarduje Katar, znači drugu državu bombarduju, centar, prestonicu države bombarduju, ubijaju ljude tamo koje su Katar i Amerikanci doveli da se dogovaraju o mirnim pregovorima i o tome se ništa ne priča. Znači, to je normalno, Izrael može da ubija koga hoće, gde hoće, znači, ako sećate, ja mesecima pričam da je to jedna, Izrael je trenutno najveća fašistička država na svetu koja postoji, oni su gori i od ukrajinske armije i Amerika sve to finansira novcem, finansira, ne može reći finansira oružjem, mada dobar deo oružja daju i besplatno, a dobar deo prodaju. Znači, trenutno sada dok postoji ova takozvana elita u Evropi, Trump će da bude neko ko je kao tipa dobrotvor, mirotvorac, ne znam nija. Međutim, posle nekog vremena stvari u Evropi će morati da se promene, jer Evropa se samo uništava. Doće neki normalni ljudi, nadam se i u Srbiji, i zatim će realno da se sagleda šta je ko uradio u istoriji, u prošlom, znači u prošlih 50-100 godina, i ova administracija i Trump će biti najveći sponzori terorizma u istoriji čovečanstva koji je bio. Znači, to su već oficijalni podaci koji postoje. Ljudi, otprilike toliko za sada, već osjećam da ovde drži da će uskoro početi veliki kašalj. Tako da, želim vam sve najbolje. Što se tiče naših dobrovoljaca, oni koji ovde ratuju, pričamo onima koji stvarno ratuju, sa njima je sve ok. Neki se sada uvoljnjavaju, znači odlaze iz armije po stanju zdravlja, po raznom drugom. Mnogi su se smestili tu, kupili kuće, dobar deo se oženio, neki su dobili decu, hvala Bogu. U vreme dok su služili još su dobili decu, sad pomažemo oko toga da se srede dokumenta, da žive tu bez problema. Ima nekoliko budala, ali budala ima svuda, s tim ništa ne možemo da uradimo. Novi dobrovoljci koji dolaze imaju sve iste uslove kao i prošli, sem toga što objavljivanje bilo čega, to je ugalovno delo. Znači video bez razrešenja, slanje nekih podataka, to je već ugalovka koja preti zatvorom na veoma veliki period. I ima jedna nova jedinica koja se formira, tamo mogu i ljudi koji ne znaju ruski jezik, tako da su opet neke stvari promenile po pitanju toga, zahvaljujući direktnom obraćanju nekih naših ljudi, Ministarstvo odbrane s molbom da ipak oni dođu ovde da služe. Udivila me inicijativa ljudi, pozitivno naravno, i prijatno, tako da sve što je sa naše strane bit će obezbeđeno da vam se pomogne da dođete tu i da služite. Ko hoće da dobije državljanstvo, da, po pitanju državljanstva neki naši ljudi su zvali, ja sam sve proverio, međutim Srbija ne spada u neprijateljske strane Ruskoj federaciji. Znači, državljanstvo se predostavlja, daje se porodicama koje hoću da dođu Rusije iz, kako ovde se zove, nedružestvenih strana. Znači, to nisu neprijateljske, nego države koje ne druže sa Rusijom, i oni dobijaju državljanstvo bez ikakvih problema kad dolaze ovamo s porodicom i dolaze da žive i da rade. Po pitanju ljudi koji su došli ovde preko Živkovića i onog prevaranta Saše Muzikanta, tela nisu nađena. Veliki deo
njih je, no veliki deo, sad nije to ogromna količina ljudi, ali taj deo ljudi koji je preko njih bio u Volčansku, tamo se i dalje ne rade evakuacija. Kad bude urađena evakuacija, ostanci tela će biti preneti, bit će urađena DNK i zatim će biti javljeno ljudima. Neki su već zvali, kao i uvek ja sam na kontaktu s porodicama, međutim ne mogu da se javim ni na Telegram ni na Whatsapp, pošto u Rusiji su oni blokirani, znači rade samo poruke. Pozivi ne rade, tako da koliko god da zvonite, ja ne mogu da se javim, jednostavno je nemoguće. Eto, toliko ljudi za sada, sve najbolje, čujemo se.